sednica je nezakonito zakazana, međutim da ne bi došlo do spinovanja informacije kako mi ne brinemo o zdravlju sugrađana, mi smo i na ovu nezakonitu sednicu došli i videli ste koliko je burna rasprava kada se borite za svaki glas svojih sugrađana koji su jasno rekli šta misle o politici Srpske napredne stranke i dali ogromno poverenje gradskom odboru Srpske napredne stranke i naravno i na republičkim izborima Aleksandru Vučiću i vidite šta se dešava kada čovek ne želi da ode iz svoje fotelje, kada ne želi da na dostojanstven način prizna poraz, vidite da skupštinska rasprava traje već satima i još smo kod prve tačke. Inače, mi smo za ovu raspravu dobili minut pred početak Skupštine, materijal u veličini od 150 gusto kucanih strana, treba da razgovaramo o rebalansu budžeta, treba da razgovaramo o stvarima koje uopšte nisu nadležne Skupštine grada, jer ova Skupština je raspuštena, krenuli smo u izborni proces, gospodin Zelenović ne želi da taj izborni proces završi, želi doveka da ostane na vlasti, to jednostavno nećemo dozvoliti, jer glasovi Šapčana se moraju demokratski braniti. Imate li posebnu zamerku na rebalans, obzirom da nema promene cifre, samo se posmeravaju pare za nešto što kažu da je zaista potrebno sad ovo dušati? Naravno da imam, zato što se govori u stavci za kupovinu PCR testova. Mi smo danas čuli na sednici da su PCR testovi apsolutno obezbeđeni, da je država obezbedila i u prethodnom i u ovom periodu dovoljan broj PCR testova i za sve naše sugrađane kojima to treba, ti testovi će biti dostupni. Mi apsolutno mislimo o zdravlju sugrađana i to nam je na prvom mestu. Prema tome, nesposobnost gradske vlasti da u prethodnih 20 godina kupi jedan rentgen aparat koji je bio potreban Domu zdravlja Šabac govori o vlasti Dušana Petrovića i Nebojše Zelenovića i mi smo to jasno rekli i na sednici Skupštine.